Ja kažem da je bilo nerešeno, ništa nije bilo iznenađenje ili drugačije. Zaslužili su oni bod. Samo bi vas bilo mnogo više. Da, nas bi bilo mnogo teže. Nama je bilo mnogo teže. Ovako, mi ćemo više se radujemo, a želim i budućnost se radujemo. Znači imali smo i šanse na 1-1, dve lepe šanse preko Rajevca. Došli smo u te situacije, nismo rešili, da smo mi dali tad gol, verovatno bi mi dobili utakmicu. A ovako, oni su iskoristili tu našu nepažnju, veoma kvalitetan ulazak igrača, smireno, dali su taj drugi gol i posle isključenja Ilića mi nismo mogli da se vratimo više u igru. Šta je ono što očekuje Radnički Sarajevo? Pa imamo Radnički, imamo utakmicu, vrlo tešku utakmicu, idemo direktno konkurentu za opstanak, to je Jagodina, idemo tamo pa vidit ćemo. Uz jedno korektno suđenje, kao što je danas bilo, očekujem dobar rezultat u Jagodini, dobru igru, šta će biti vidit ćemo.